Dobar dan, dragi gledalci. Početak ove radne nedelje započinjemo novim pričama o našim poznatima. A današnji WhatsApp ukratko izgleda ovako. Petar Grašo koncertom u Štark Areni zaokružio je jedno fantastično koncertno razdoblje. A mi vam donosimo atmosferu od ove spektakularne večeri. Sve što sam o sebi zna, šta sam ću ja vidio, virusa sam shvatio na sve, da sve to ništa je, čovjek se upozna onda. Ali još do sada nije bilo Arene, Beogradske i ne mogu ono pisat koliko sam sretan da se večeras družimo, da smo tu. I šta se tiče priče, ja bih mogao sad pričat pola sata, ali obzirom da ste čekali 40 minuta da koncert počne, a morali smo čekat da ljudi uđu, jer jedan put smo počeli na vrijeme, pa ovi što nisu ušli su se ljutili, a drugi put malo čekaš, pa ovi koji su prije ušli su isto ljute, nemojte se ljutiti ako ste malo čekali, sad smo svi tu, guštamo, pivat ćemo, družit ćemo se, ja od vas ne tražim ništa osim da guštate, da pivate, da pijuckate malo i da date jedan aplauz, da se volite i da date jedan aplauz mome bendu i ekipi za Mixpultom, puno ih je tu. Puno ljudi je radio da večeras budemo sretni. Sve što sam o sebi zna, šta sam ću ja vidio, virusa sam shvatio na sve, da sve to ništa je, čovjek se upozna odavde, kad na cijelu srce ruda i prizna da je volio. Jel ti nekako, jel ti nekako, jel ti nekako onako iskreno, da bi za tebom broja i bez da treba, i opet rodija se sam na tebe. Rekao da ne biste vidjeli Arenu da nije bilo njega. Pa ja ne znam šta je prije bilo, kokoš ili jaje. To je uvijek pitanje. Ja. Ja. Kakva je magija kad se vas dvojica eto sad nađete na sceni? Pa to treba pitati publiku. Ja dođem tu i tamo, povremeno imam svojih okupacija kojima sam sada zapravo okružen. Ja sad više bavim instrumentalnom muzikom i zapravo sam okrenut time. Nedavno sam bio prije mjesec dana u Beogradu, snimao upravo cijeli taj trailer za Inozemstvo i nikad se ne zna zapravo gdje sam ja u koji dan. Znači sad se potrefilo, a moram kazati da i Malena utiče na to da svi nekako kao u nekoj orbiti smo u njenoj, pa onda i žena zahtjeva da stalno bude sa čerkom i onda eto, rekao je, idemo spojiti ugodno sa koristom. Ali drugačija sad nekako ta uloga dede, da kažem, jel vas možda ovdje? Ja sam deda samo za nju, a za druge sam i dalje Tonči. A mogu da pitam, uz koje pesme ćete se pridružiti Grašom? I kako odlučite? Sad ono... Jel imate vi neke omiljene? Sad moram imat nekako ono... uobičajeni odgovor koji mrzim, to će biti iznenađenje. Pa mislim, neće biti iznenađenje, bit će vam drago to što ćete čuti, a šta će biti, ne znam, ovisi, vidjet ću kako publika reagira na pojedine pjesme, pa ću u datom momentu odlučiti šta ću svirati. Rekao sam svom, imam
jedan niz ljudi sa kojima radim ovdje u Beogradu i koji su sa mnom na instrumentalisti na koncertima. Instrumentalni, jedan od njih je Ninja, harmonikaš, skladatelj, producent i dobar prijatelj. Pozvao sam njega da mi se pridruži ovdje na harmonici, pa ćemo tako lagano, klavir i harmonika. Biće tako, ovo je taman prostor za jednu intimnu muziku. Ja se sa Petrom vidim u prolazu, bukvalno. Isto tako, jedno. Evo, juče smo bili svi zajedno u Zagrebu, bili smo u mene doma. Mislim, u istoj ulici smo u centru Zagreba kupili stanove. Svi, onda je to prilika da se vidimo. Di je Makso, a on je u Kini. Di si ti danas, a ja sam, ne znam, u Makedoniji. A di je Grašo, majke mi, nemam pojma. U jednom danu je na tri mjesta. Tako da, evo, i sad smo trebali zapravo biti ovdje zajedno. Nismo, jer on kasnije jedno 5 sati, jer je kasnije u polasku do... Radi obaveze, jer odavdje ide u Italiju 4 dana, pa onda dok pokupiš stvari, beba, čerka, ovo, ono, tako da evo. S druge strane, u predstavnici sjajnog provoda nije manjkalo. A za isti bili su zaduženi Sloba Radanović i Mija Borisavljević. Dana, bukvalno smo spavali u autu, u kombiju, na osnovnom putu. Trudimo se da stignemo stvarno gdje god ljudi žele da nas čuju. Nije to više samo vikend, petak, subot, to su ono više, sreda, četvrtak. Bili smo u sredu u Novom Pazaru, četvrtak, Nikšić, danas ovdje, eto, ceo dan smo putovali, stigli smo ovdje, sutra Vršac. Tako da navikneš na taj tempo nekako. Sad, ono, kad imam 3 dana odmora, čudno mi je nekako, bez posla, ispadnem iz koloseka. Tako je, zato što to mi pre svega ljudi, svi trebamo svi da volimo svoje, ali ne možeš ni da voliš svoje ako ne poštuješ tuđe, jednostavno, svi trebamo se poštujemo, svi smo od iste krvi i mesa, tako da negde tamo u daleko nekoj prošlosti svi smo mi uglavnom nastali jednog istog čoveka, tako da ja se vodim time, meni je svaki čovjek brat, tako da ponosim se time što jesam. Volim svoje najviše na svijetu, ali poštujem tuđe isto tako, tako da ljudi to osjete tu iskrenost i osjete da ja kad odem tamo, gdje god odem, ja se iskreno posvetim toj publici, dam 200% svojih mogućnosti da se oni lijepo provedu stvarno i onda, kažem ti, oni osjete i uvijek se rado vrate na moj nastup. E sad kad pričamo o tim nastupima, mnogo tvojih kolega kaže da izdržava nastup samo isključivo ako i oni popiju neku čašicu. Ja nemam, ja na nastupima alkohol ne pijem uopšte, mislim jako privatno, baš retko popijem ono čašu, dve i to ono neka rakija pivo, ono domaće nešto ako je dobro. Ja kažem ti, inače ovako što kažeš neki tih obojnih pića, alkohol, da nešto stalno pijem, ne, pogotovo na nastupima. Nekad ono kad je lepa atmosfera popijemo jedno piće, nazdravimo, da se onako malo opustimo, ali baš retko. Pitao ću te za kraj, znam da smo mnogo pričali o Jeleni i o trudnoći, samo je sve u redu s te strane, sve napreduje što treba, sve u redu. Neke brige i obaveze koje ranije nije.
sve u redu, hvala Bogu, još nema tih nekih briga, obaveza, osim tih nekih kontrola, ali ovaj, sad su to onako slatke muke. Hvala ti mnogo, kad pomislim da nemamo čemu više da pričamo. Hvala vama, uvijek ste rado viđeni, gospodine. Na tu stranu se me vuče, svi žive za svoje sutra. Stalno se hvalimo kako izgledaš, ali ja stvarno, evo i večeras te gledam dok si dolazila, je li to konstantan i redovan trening samo? Pa jeste, i trening, i trčanje za decom, i mislim, danas su bile ovaj, najgore ono, nego ikada, tako da je danas bio trening kod kuće, ono, 24 časa. E, ali kad došao onaj period, videla sam danas i tvoj story koji si objavila, ali došao onaj period kad se njih dve uslovno rečeno u ortaču protiv vas? Da, jeste, to smo baš danas komentarisali. U jednom momentu je jedna drugu vozila na stolici po kući i onda počela interakcija. Rade zajedno. A da li postoji neka anegdota koja se vrlo rado sjećaš da su radile zajedno, ortaču? Pa u suštini, kažem, tek su sad počela onako tu neku ovaj, interakciju, jer je Teja, mislim, beba i dalje, ali ovaj, tek sada onako može nekako da sarađuje sa Emom, tako da ovaj, nema nekih gluposti, još uvijek nekih skandaloznih, ali pa, ima tako na svakodnevnom nivou nekih zanimljivosti, mnogo je smešno, ali nema sad nešto za prepričavanje. A da li se plašiš kako će biti za koju godinu? Pa, plašim samo da ne ostane isto. Nadam se kao da će biti bolje i da će biti lakše. A kad pogledaš tada njih dve, pretpostavljam sad kako je starija, jel se u toj ulozi, onda je i izrelija, naravno, ali koja te na koga više podsjeća u tom nekom smislu? Teja mala me podsjeća na mene 100%, a Ema ne, još nismo dokučili na koga je dete toliko dobro i mirno. A Teja je ono, meni je na mene, pošto mislim da je Bojan malo stabilniji. To sam htjela da se pitam šta to znači na mene. Znači da je blesova načista. Da. Kaži mi, vidjela sam na Instagramu isto tako da spremaš nešto novo. Da. Dve nove pesme imam. Jedna je već gotova i spot će se radi sad za nekih nedelju, dve dana. A druga, ta od jednog Grka koju sam uzela, ovaj, radi se tekst, tako da za nju ne znam neko vreme. Ovaj, mislim da čak neće biti ove godine, nego početkom sledeće, ali ova sada koja je već završena je krajem godine. Kog su žanra, izvini? Šta? Kog su žanra? Potpuno su različite, znači baš različite. Ova sada koja prva izlazi je onako alternativna, da kažem malo moderna, ono skroz. Obe su, će biti onako autentične meni, znači nemam nekih istupanja da me neko neće prepoznati, ali ova druga mislim da je iznenađenje veliko, jer nema takve pesme kod nas. U kom smislu? Pa u smislu, na prve taktove ćete čuti već iznenadit će se, kao bići, šta je ovo? Eto, bukvalno ja sam tako odreagovala kad sam čula pesmu. Kaže mi, za novu godinu si u Beogradu, je li tako? Ne, na Kopaoniku. To je nacionalna klasa ovaj, na Kopaoniku u Hotel Gorski. Kaže mi, da li će biti neko iz dvojih najbližih sa tobom do večera? Bojan. Koji je poslednjih 10 godina. Da. Hvala ti mnogo, Vlada, i hvala vama. Puštamo se unutra u živu. Hvala što si mi držala jaknu. No, naravno, uvek. Ajde, vidimo se. Ćao. Zio si me od starta, bila sam ti spas od svih problema. Bila sam, no toga više nema. Sve je novo, ne postoje stvari, samo kompleksi su tvoji stari. Ukoliko ste propustili one najčitanije, ali i najkomentarisanije vesti koje su obeležile dan za nama, slede u nastavku. Pokušali da ubiju oca Rade Manojlović. Moj otac je bio žrtva tokom perioda kada je radio kao moj menadžer. Nikada neću zaboraviti kada su pokušali da ga ubiju, tako što su prevrnuli automobil u kome je spavao i iščupali mu volan. Prestravila sam se, ali na svu sreću izašao je nepovređen. Moj otac je izuzetno spretan i snalažljiv čovjek, a imali smo i sreće. Ispričala je jednom prilikom Rada Manojlović. Poznati voditelj očekuje 12. dete.
Erik Kanon i Abby De La Rosa očekuju još jedno dete. Naime, voditelju će ovo biti 12. dete, a treće sa Abby, sa kojom već ima blizance, Ziona i Zilion. Potvrda o njegovom očinstvu i trudnoći stigla je indirektno, nakon što je ona šerovala na Instagram story u kome je napisala: "Jedna noć sa Vagom može se pretvoriti u 3-4 godine zajedno. Budite pažljivi, prokletstvo, lol. Jedna noć se pretvorila u 4 godine i troje dece veoma brzo. Ne vidim laž. Čuvajte se svi." Potpisali sporazum o starateljstvu. Pevačice Shakira i Gerard Pique juče su potpisali sporazum o Barceloni o starateljstvu na njihovom dvoje dece. "Potpisali smo ugovor o starateljstvu. Naš jedini cilj je pružiti našoj deci najveću sigurnost i zaštitu i nadu da mogu nastaviti sa svojim životima u sigurnom i mirnom okruženju", poručio je par. Ponesena je vrlo važna žrtva. Gerard je konačno pristao dozvoliti svoje deci da žive u SAD-u za njihovu dobrobit, što je glavni razlog i razlog koji je uvek bio na prvom mestu. "Sudska odluka bi donela samo bol. U stvarnosti ovo niko nije pobedio osim dece." I to bi bilo to za danas. Ali mi se vidimo već sutra u isto vreme na istom mestu sa nekim novim pričama. Vi do tada slušajte Red Radio i obavezno čitajte Red Portal. Vidimo se!